Možda samo jaknu da obučem. Zdravo svima, ja sam Mladen. Dobrodošli u emisiju. Danas smo kod... Odi, kod tate. Dragi naši gledalci, nažalost Mirko trenutno nije kod kuće u rezidenciji i zato mi ne možemo da realizujemo našu emisiju. Pasim, evo ga, Mirko! Mirko! Koji kurac, jesi normalno? Mirko, dobar dan Mirko. Dobar dan, brate. Kako ste? Mi smo došli na emisiju da snimamo našu, vašu. Svojili scenarij, Nemojte, sad ste došli da idete. Ej, idem kući, brate, gdje sad sam tu došao. Imam za vas poklone. Imam ja isto. A ja sam vam već dao, kad sam dao? Ne znam, nije ni bitno. I ja. Nemoj sakri se. To sakri. Sakri. Zašto ovo svetli? Zato što gasim. Jučer sam kupio nova, kad ti se sviđaju? Ja ću poneti. Ne, novi ja ću auto? poneti. Ja nosim. Evo, možemo zajedno. Ja nosim. Zajedno. Pa daj, ne možemo zajedno. Ja ću vam pomoći. Aj onda nosi ti, brate, ako ćeš biti sad ovo. To je automatski mehanizam. Nije automatski, nego mehanizam. To novi auto. To novi auto. To novi, da. Možete tu na svetlo da stanete da vas mi pitamo nešto. Da me pitate šta? Želimo da vam poželimo u ime naše emisije i cele ekipe koja stoji iza nas. Sretne novogodišnje i Novosadske praznike. praznike, da. Hvala vam. I ja želim vama isto da čestitam novogodišnje praznike, ali ti si, kako ja znam već, onaj drugi, tako da te... A koliko ja čujem, vi ni ne slavite, vama nije ni srećan, vi ste oni što u martu ili oni drugi. Meni je srećan, ali mi nije u martu, nego je... Sve me bode nešto, ovdje mi je ova stavila u radnji kad sam bio, nekad su ruzmarine stavili, sad kurte stavili. Slušaj, što mu leve zub, što je to nešto, što je već, kako se zvalo, ne, Šveverov dinastija. Što je on to odradio, što ne... Šveverov dinastija. Sad sam bio u... Sto prskane jabuke, Nisu, su to brate. prskane jabuke. Da, su prskane. Zato što ja to vas pitam jer je moja mama biohemičar. Je bio I negdje onda- bila. Što ti rekao Zna. sad dobro. I onda znate... Šta sam stvari. naučio u Šangaju sam bio, naučio mi jedan mali ciga ovakve prodaje, stoji ovako i zviždi, razumeš? Samo da skinem jer ne vidim To je ništa. dobro dosta bilo. I ovako radi, majmun mu ovdje skače, odavde mu skače tamo i hvata jedan po jedan. To mi je sad zanimljivo, ja bih ja to sad doživio, to ti tako bilo, a inače ne znam. Šta ima kod vas, kak ti? Možemo da idemo kod vas na kuću. Kod nas na detelinaru. Da, na Ajde. detelinu s 4 lista. Smo bili korinđaši. A je bila jedna devojčica, ja sam je pitao da bude u emisiji i nije mi ništa odrekla. Devojčica bila malo. Sam pao odande, više ne znam ni da se penjem. Ne mogu natrati nogu. Odakle si pao? Nemoj ti me i stida se obraćaš. Stid. Pazite da ne upadnete u kuću. Mi ćemo ovdje malo da stojimo. Moj da se sjebe. A ti Ah, sjebo? Jesi. evo ga. Dobar dan. Dobar dan. Mi smo iz televizije. Mi smo iz televizije došli. Oho! Dobar dan. Zdravo. Ste vi otvorili vrata, Mm. pošto su bila zaključana. Nismo. Ti ne zaključavaš više, a? Pička je, Ne, nemojte. Sad su blagodani sada. Sad su, šta su? Dobar dan. Dobar Mirko, dan. želimo. Ovo je, Blagi dani. ako ste nas sada tek Tundri. pratite, ovo je Mirko Šuler-Švaster. On je naš A nemoj više da me predstavljaš, znaju. više puta godišnji Više što dobijač. lovinac.
Da. Navijač. Eto ovdje nešto, evo. Nemojte. Vidim, žulja me stalno, a to ovo, brate, ja sam ga već bacao jednom put. Viš tu nestalo. A to me uči isto jedan. Šta je ono tamo? Koje? Pločica. Dobro. Ti to. Gdje si pošao, brate? To ti je rezidencija. Pa, pitaj. Dobro, možemo ući? Unutri. Pa unutra smo. Mislim. A ti snimi fikus Adam ako hoćeš. Aha, pa uđite. Aha, pa hvala. Da uđite za Boga. Hvala. I dragi naši gledalci, nalazimo se unutra i ja mislim da je ovo pravo vreme za jedno novogodišnjem gest. Ne ovo, evo izvolite. Samo sekund, moment, jedan. Brzo napravim. Evo su pare neke. Pare što su mi ostale, evo vi kako. Arapske pare. Prošao ima arapske pare, evo. Nemoj da gledaš. Nemojte da gledate. Evo, još para. Ajde. Je to za mene? Ti. Mašno? Ovo je za mene. Jeste, evo poklona. Petate! Da. Nemojte bacati, to je... Nema veze, dobro je. Polako, polako. Vidiš li sam dobro? Nećeš da vidiš. Nemojte laterati. Koje su ove otruglići? Šta je ovo? To su piramide. Nismo imali za trugliće, nažalost. Ej jebe. Ja O, pikam. dobro. Samo da... Ćemo tamo? Ne, pa tu ostavi. Napravim malo. Dobro. Mirko? Gospodine Mirko? Mogu ja, gdje mogu ja da okačim jaknu? Možete, to je sve za vaše usluge, dobit ćete. Nećete dobiti sada, ali ćete napraviti posle. Moramo da napravimo. Idemo da pravimo sada. Dragi naši gledalci, ne znam šta se ovo desilo trenutno. Izgleda da idemo na radionicu. Eto, pridrži. Gdje mi idemo sada? Uđite unutra, vidjet ćete. A vama treba svetlo, da? Ne zaglavi. Ne treba, ja vidim. A? Ako hoćeš. Ko može svetlo? Ako hoćeš, možeš, ako ne. Ovdje je fino ladnije. Ovdje je mnogo ladnije, a? Zato što je ovo? Super je ovdje. Možete svetlo? Može. Ili ću ja? Ajde vi. Evo ga. Evo ga. Tu Izvolite. sme, tu sme. Čog cene spraviti? Molim. Šta je ovo sve? Ovo vaše? Šta te briga, da li je naš ili vaš? Pa pitam samo zaradi emisije kako bi i oni Uzima, znali, jer uzim njih to pokažem. verovatno i interesuje. A šta mi pravimo? Mi pravimo, što Za ste rekli, kockarku. čiviluk za mene. I žena. Ne, ovo je predebelo, je li tako? To jedno, To ni. Šta od toga ne ističemo? kažite mi, koliko vi imate godina? A da li ti, koliko ti imaš godina? Ja da ja tebe... Ja imam jedno iznenađenje Mirko za vas. Koliko sam ja stariji od tebe, toliko si ti... Nisi se ni rodio još. Da ja tebi odmah to saopštim. Jer si mali. Mirko, Molim. ja imam jedno iznenađenje za vas i siguran sam da će vam se svidjeti ako bi snimila kamera i vi pogledali samo. Ali mi smo ovdje došli nešto da napravimo. A možete da vidite samo. Ajde, vidimo šta.
A. To je naš jedan simbol iz mladosti. Je. To još nosiš. Da. Što nosiš? Nemoj da pitaš lične informacije. Ne pitam vas, nego pitam vašeg oca. Ja ovo nikad neću napraviti, nikad se ovo neće završiti. Nema veze, još bolje, imam još bolju ideju. Koju još bolju? Hoćete ja da vam pomognem? Ljubu volju Božju tvoju, anđele, što igraš zvezdu. Evo ja ću vam pomoći. Ajde, pomozi mi, idi s leve moje desne strane. Dodaj to gore što je za seći drvo. Šta pravim? Čiviluk za moju jaknu. Čuš što kažu? Uha. Nisi? To sam ja na tehničkom radio. Ja bi da bušim isto. Ne možeš ti da bušiš. A ste Ti rekli moraš da prvo- možeš? Ne, čekaj. Misliš da sam ja odmah bušio? Dobro. Se vi sećate onog mog komandira? Žive. Živa. Mhm. To Ko je što on bio? u tomplomeru. Šta me živa. on naučio U bio još? termometru ga ima. Toplometru. On mene učio i da bušim, i da pravim, Vi ste zajedno bušili. i da kuću gradim, i da... Šta ste bušili? Jesi lukave? Šta sam bušio? Ko zna da li ovo radi? Možda i umrem od ovoga. Možda pazite da ne umrete od ovoga. To i ja imam isto kod kuće tako, ja moj predak Predak. je to tako koristio. Isto zelene boje Napredak. i ima žuti čunj na njemu. Napredak bušilac. Tako. Ručna bušilica. Ručno da bušim. Vi to niste vidjeli svaki dan. Viš što ti je mala. Opo, Zašto mi ne radi bušilica? Možete baš, a? To treba podmazati. Pazite. Treba podmazati, da? A ja bi više ovo da bušim. bi više ovo da bušim. Pa nemojte mi imitirati. Ti bi da bušiš. Čime bi da bušiš? Ko da ja... Možemo i popraviti ovaj privjezak. Ne može. Ovaj mikrofon. Postaviti ga sa kamerom. Sad bi ti da praviš. Ništa ne znam da stoji. Ništa, ovo se razbacu. Možeš, Mirko? Možeš svatlo da se ovdje sredi? Može. A? Šiu. Dobro. A, sviđa? Mirko? Možeš ti mi pokazati to posle. Mirko, da možete reći nešto o Kini? Ovo ne radi. Vaše. Šta ne radi? Evo, neko vam je došao. Ko je došao neko? Mačka moja. Da možete da nam kažete nešto o Kini? Mogu da ti kažem u Kini. Šta to? Sad mi se skini. Može bez neslanih šala za ovu televiziju, jer ovo je dnevni program. Dnevnjak. Nije program. Kao, jel nam možete reći i o onom vašem caru, kako se beše zvao? Kako se zvao? Ti ne možeš njega da stavljaš. Ti njega ne smiješ da spomeneš jer je to Pa car. ne spomenem ga ja, nego ga ćete ga vi da spomenete. To je car King Jong-un. Tvoj sin. Sin mu je mali, još. Tad je bio još manji. Mladine. Ako nam možete reći, jer i nas i gledalce, kao što smo vidjeli po odazivu, kako ste vi upoznali, kako ste otišli u Kinu i kako ste upoznali tog Kineza, tog kineskog cara? Kineza, pa nije to običan Kinez. Pa, Car kineski, car. Pa Kinez nije Car. Finđanić. King Jong. Stvarno vas interesuje ta priča? Ha? Ozbiljno? Ha? Ha? Si odgovor. Ja sam bio u Kini. Imao 2 brata. Imate braću? Kako Nisu se to zove? prava braća. Mi smo švercovali odande lance. Lance. Sve što je Je ostalo to iz tog... profitabilno bilo? Ovo je sve što je ostalo iz tog perioda. Sve to. To je bilo profesionalno. I profesionalno, i profitabilno.
Morate izgledati kao profesionalac. Mi smo prodavali te lance, od toga smo puno zarađivali, od toga sam ja napravio sve ovo što vidite. Sve što sam stvorio u Sve životu, sve sam stvorio. Ovo ste napravili, ja vidim ovo. To sam još. Od lanaca. Ste ovo Međutim, napravili od lanaca? prodaješ lance, u lancima završiš vezan kao lanac, stegnut, Kao lanac vezan. stegnut pred cara kineskog doveden u lancima. Vi kod njega? Jer sam trgov. Ja bio Da, trgov. on je htio da vas ubije sam. Ali, moć snaga je tad bila jako moćna. Sam bio ovako jak, jesam ovako jako tu radio. Popucaše lance, a što mi je, Popucaše debak. dobro, ovaj sad je, tačno ovaj ja sam. To je, taj ima i ključ. Napadoše me ovi Kinezi. Kinezi maleni. A ja ovako radim, ovako s ovim jednim, ovako Nemojte. ovako. Jedan, drugi, ja. Nemoj, Mirko. Kaže kineski onaj car. Basta! On kaže basta. Šta kaže pasta? Pa tako i pada, sad da ti ne pričam, ja neću ja kineski da pričam. Dobro. Ja i Kinez oči u oči. Ja njemu ovako ovo držim, rekao i tebe ću izbušti. Ja te Kinez mali. Ovako oči u oči, mali Kinez, pa jebi ga on car, ali mali Kinez. Zato je pravi onak kola, može ovako mu dovde mu ne središ, sad mu udar, možda šeta po koli. Ovako rekao, ću izbušti. On jedan na jedan kaže, ne. Mirko, izmislio si. Bićeš jako bogat. Jer danas sam tamo se zakupu sa srptina i on meni No, ovako, ovo ste zapravo, to truni. ovako nasi, šta je nastalo? Nastalo nončake. Vi ste izabrali nunčake, izmislili. Jel ne veruješ? Verujem. Pogledaj, svaku nončaku koju kupiš, pogledaš ispod, piše Madden in Schuler Residency. Svaka. Pa stize jeba. Imali ste kuću u Kini? Ispalo vam je. E, Ono i dalje pada. I dalje pada. Šta? Lanac. Lanac. Težina lanaca. Jebo. I dalje pada. To nema, to ne. Konstantno. Eto. Di je moja da okačim jaknu na to? Aj, da, to smo pravili. Vi ste se malo zapričali. Da, pa dobro, to mene sve ovdje, mene svaka od ovih, pa je, znaš, ovo, sve od ovdje što vidiš, Možete da mi ispričati sve priču? sto, ne mogu sad u svak, pa to trajalo bi emisija, Mirko. vama milijardu godina. Pa nismo napravili. Vi Mirko. imate milijardu godina. To Držim. to... Još! Jebijem ti. Ne bacaj! Mladen, Jebem vam! Mladen, šta reći? Mladene, dođite vidite nešto, dođite vidite nešto. Imam poklon. Imate poklon za nas. Imate, Pazite, pazite. Pazite Rolex. ste li spremni? Ovo je novogodišnji poklon. Za sve nas. Novogodišnji? Novobožićni. Mirko. Sad ste pojeli vatromet. Mogu ja da probam? Ne, Hoću ja da ga paljem. Pa, ako hoćeš, probaj. Mislim, ono, možeš ti probati. Da mi napravite da radi. Nema veze, idemo. Pazite, to je moja jakna, nemojte nogama. Hvala. Sad ovo dok navijem, još se mrzim, ovo kako ovo proizvodi?
Ja ne. Evo ga, jel to? Ali to isto ova mašna? Nije. Ova moja ti je Made in Italy. In Russia. Što bi rekao, onaj vaš, kako se zvao? Š, nešto. Š. Imate ovdje nešto. Nešto na š. Imate To nešto smo na... se svađali, ja i moja. Nešto na ruci. Kako se zvala ona? Meni to ti sebe, ti to znaš najbolje. Vaša devojka. Ne, mislim ja to. Onaj bre lik što mi je zube. On, dragi gledalci, misli na naših zubara iz prethodne epizode. Zubare hvat. Za zubare hvat, on misli. To ste samo za mene napravili. Tako je. Evo ti. On je mislio na gospodina Fišeka. Ja ću. Ne mogu da okačim samo. Neka vi. To ja ću za Boga. Mogu samo da okačim. Hajde, ni da si igraš više ne znaš. Stavite. Dobro radi, jako. Dobro. Sjebo si. Znaš kako si ja pravio to? Aha. Mislim da bi trebali da idemo. Hvala na poklonu. Bio izvanredan. Ne jebem mu, brate, ja. Izvanredan je bio. Dragi naši gledalci, ovo je bio Mirko Šuler Švaster i mi smo bili kod njega u rezidenciji njegovoj. I do sljedećeg viđenja, do viđenja. Srećni blagordanski praznici. Srećna vam nova godina sa vama u vašim grudima. I neka se ispune sve vaše želje iskre. Ju, što je to? Ništa. To govna. A? Ne. Bolid. Retar. Svi šta je uradio? Vi